U ovom videu sa vama delim odličnu moju omiljenu rutinu koja sprečava bolove i povrede, pogotovo u leđima, prokrvljuje i razbuđuje celo telo, hijerarhijski da bude dosta iznad kafe i cigare, listanja Instagrama, TikToka itd. Ona je napravljena da prokrvi celo telo, ali prema mojim potrebama i nedostacima, tako da ću na kraju videa da pričam o tome kako da to što bolje sastaviš i prilagodiš sebi. A ukoliko ti je potreban plan treninga i ishrane koji je napravljen upravo prema tvojim ciljevima, potrebama, nedostacima i mogućnostima, predlažem da odmah odeš na smartcoach.rs, da nam popuniš formular i da onda zajedno za tebe napravimo pravi program treninga i ishrane i da ti uz to damo neprekidnu dobru podršku, korekciju izvođenja pokreta i sve ostalo što je neophodno da se u online formatu trenira na najviše mogućem nivou. Moj predlog je da u okviru naše rutine od 12 vežbica radimo 10 ponavljanja po vežbi ili 5 po strani ukoliko je dvostrana dvoručna vežba i tako dalje. Prvu vežbu radit ćemo sa ovom gumom i to uvek radim kao prvu stvar svakog jutra, face pullovi, videli ste to i na vlogovima, a ukoliko nemate gde da kupite ili tražite gde da kupite baš ovakvu gumu, možete je naći na v1shop.rs kao i ovu prekaljenu Muscles Master Light. Dakle, evo početka svakog mog dana, što preporučujem i svima koji sede barem 20 minuta dnevno, znači svima. Uhvatiš se za krajeve gume, skupljaš lopatice tako što vučeš laktove unazad i onda se rotiraš oko lakta pa vraćaš. Još jednom, samo vučem laktove unazad, skupljam lopatice i onda rotiram, a podlaktica i nadlaktica prave ugao od 90 stepeni. Ovo je poslednja dodata stvar u moju rutinu, a dodata je zato što sam krenuo da osjećam male tegobe u vratu i moram da vam kažem da je već krenulo da daje rezultate, a to je ono standardno sa fizičkog. Prvo napred-nazad, i savijam se samo u vratu, pa onda levo-desno sa ramena na rame, pa gledam levo i desno i na kraju mogu da pravim krugove. Ovde nije određen broj ponavljanja, ali stvarno moram da vam kažem da ovo radi i samo zamislite te vratne pršljenove i diskuse između, dobro je razmrdati ih, pogotovo što znamo da su ti pršljenovi vezani ligamentima i da je dobro da oni postignu neku svoju dužinu pre nego što krenu da rade prilično nesvesno, tako. Sljedeća vežba zove se Good Morning, prilično je jednostavno, samo treba da uvučem stomak, ja ruke držim ovde jer mi je tako gotivno, oslonac mi je na celom stopalu i pravim pretklone. Ono što treba da vodim računa jeste da se stopalima, u tom trenutku sam sigurno bos na početku dana, da se držim za pot. Kada završim 10 ponavljanja ovoga i dalje mi je stomak uvučen, sve što treba da radim je da napravim što veću fleksiju trupa i izdah, i onda da udahnem i da se maksimalno otvorim. Dakle. I to je to. Neki taj srednji deo leđa se osjeća mnogo bolje instant odmah posle toga, pogotovo kad je neki tuđi krevet za mene, u mom slučaju premekani, pa se onako ceo ukoči. I onda kada završim tih 10 ponavljanja iz te pozicije pretklona, pravim po 5 rotacija na svaku stranu. Dakle, ovaj fazon. Zadržim jednu sekundu gore, u finalnom delu pokreta i ne treba da vas čudi ukoliko vam je ova rotacija, da kažem, malog obima pokreta u početku, ukoliko vam ne ide, nemojte se kriviti, nego dozvolite sebi da se zarotirate koliko možete, napredovat ćete. A onda kada smo pripremili celu kičmu, moja omiljena vežba za istezanje iste, Jefferson stretch, samo ovog puta bez opterećenja, inače može da se radi sa kettlebellom u ruci, obično kad si na nekom stepeniku pa da možeš da prođeš dole, bit će ti jasno kada vidiš vežbu. Dakle, hoćemo svoju kičmu da savijemo pršljen po pršljen i onda da je vratimo. Uvlačim stomak, to je vrlo važno da pupak ode unutra, vrat prvo savijam, onda grudni deo, onda taj trbušni deo i na kraju iz kukova odlazim dole, a onda kad se vraćam, vrlo je bitno osvestiti da ću prvo da stegnem zadnjicu, pa ću onda stomak da ispravim, a glava će sve vreme da mi ostane unutra i na kraju će glava da dođe do izražaja i da se otvori. Dakle, još jednom, pripakujem glavu, grudi, stomak, odem skroz dole i onda preko zadnjice, leđa i na kraju vrata se vratim gore. Ovo je stvar boli glava. Za sledeću vežbu predlažem da imaš neki oslonac. Single leg deadlift je u pitanju, kao neko mrtvo dizanje samo sa jednom nogom i bez opterećenja, malo se pridržim ili se zagledam u jednu tačku da imam dobar balans
I sada, krećem u stvari ovom nogom što ide na gore. Vrlo je bitno da ne kreneš ovako, jer ta noga što ide na gore želi da ostane u ravni sa gornjim delom tela. Tako da, držim se za podlogu, cijelim stopalo, odlazim u pretklon i idem do nivoa dok nisam paralelan sa podlogom i treba da osetim ovaj kuk od ove noge dole i zadnjicu da se lepo istežu. Napravim takvih 5 ponavljanja po strani, 5 jedna, 5 druga, a onda kada završim drugu, opet odem u pretklon, odem u ovu finalnu poziciju sa prvom nogom i onda vidite kako otvaram kuk i zatvaram. Ovo meni izuzetno prija, verovatno će i mnogima od vas, zato što su kukovi u suštini sačinjeni od mnoštva nekih malih mišića koji imaju jako mali obim pokreta, tako da im ovo baš prija. I onda pogotovo ako treba da sediš 8 sati dnevno, ovo će ti odgovarati, siguran sam. Za sledeću vežbu će mi trebati opet neki oslonac za koji ću da se uhvatim, to jest meni neće trebati posle ovoliko godina, ali većina vas koji ćete ovo probati hoće. Dakle, sve što treba da uradim je da jedno... Ideja svega ovoga je da u jednom trenutku stekneš mogućnost da relativno brzo dođeš do ovakvog čučnja i da u ovakvoj poziciji možeš da provodiš vreme, bukvalno da radiš bilo šta. Za mene je ovo bilo nerealno kad sam krenuo sa celom ovom pričom pre 15 godina, dakle ova pozicija je izgledala ovako, ali sada je to okej, kome treba može da se pridrži i da zadnjicu gura ka petama, da kolena gura u stranu, da pokušava da iskrivi kako treba ovaj donji deo leđa, da digne grudi i to je to. Dakle, namešta se u čučnju i ovim dobijaš fleksibilnost kako u zglobovima, tako u kukovima, tako i u kolenima i tako dalje. I onda, kada se osjećaš okej u ovoj poziciji, posle jednog minut, treba da napraviš rotacije iz čučnja. Dakle, jednom rukom se držiš, drugom rukom napraviš rotaciju, ostani tu gde možeš, pa ćeš sledeći put tu i na kraju ćeš verovatno da pokazuješ pravo prema nebu, pravo prema plafonu. Idemo dalje. Naša pretposlednja vežba po meni je najbolja za otvaranje kukova, zove se Cossack Squat. Dakle, stopala ću da pozicioniram pod uglom od 45 stepeni, imaću širok stav i onda ću bez da podižem ovu drugu nogu, da se prebacuje s jedne na drugu, vidite, ne podižem. E sad, ukoliko hoću sebi da olakšam, mogu da uradim ovo i da odem nešto dublje, ali cilj je da u ovoj vežbi ideš u punom obimu pokreta sa oba stopala na zemlji. Za kraj, to je ono što meni najviše treba i ono što najviše koristim, gluteusi. Ono što ja ovde radim, 3 puta do otkaza svaka strana. Dakle, radim glute bridge, tako što ću pre svega da stisnem stomak i da skupim trup, jednu ću nogu da stavim ovde i onda preko ove pete dižem kuk direktno gore, stežući zadnicu. I naravno, ne može da se desi pravi otkaz, ne mogu da otkažem zato što nemam opterećenje, nekad i stavim kjera na sebe ili nešto što mogu da dižem relativno je lagano, ali u suštini kada krene da peče jedna strana, ja radim drugu i onda tako dalje. Jedna, druga, 3 puta i mogu vam reći sada kad sam presukao celo ovo telo pokazujući vama, shvatam zašto je ovo tako dobro. E, sada smo došli do dela u kome ću pre svega da ti kažem da je ovih 12 vežbi super ukombinovano i da je tako složeno da pogađaju celo telo. Uz to, one su složene prema mojim nedostacima, to znači da se prvo radi na ramenima, posturalnim mišićima, kukovima, gluteusima, donjim leđima, a onda naravno i na svemu ostalom. Predlažem ti da adresiraš svoj problem u nekoj kasnijoj fazi ili nedostatak, da nađeš, probaš nekoliko vežbi koje danas uopšte nije teško pronaći i da ih onda dodaš u ovu rutinu ili da zameniš neku od postojećih vežbi koja ti nije toliko potrebna, u kojoj si dobar njom. Što znači, uticat ćeš i na trajanje ove same rutine, ali i na to šta ona sadrži, šta ona popravlja. Ideja celog ovog pristupa koji sam smislio u trenucima kad su me leđa ili ramena bolili toliko da loše spavam, da ne mogu da se pokrenem ujutru, je da odmah na početku dana sistem za kretanje zagrejemo pravilnim pokretom i da se u mišiće upumpa dosta krvi, da se aktivira dosta muskularnih jedinica. Nije isto kada dan počneš tako ili kad ga počneš sa bolnim, neaktivnim leđima i ramenima i onda još sedneš negde na više sati i još pogoršaš situaciju, osjećaš se još gore. Probaj ovu rutinu nekoliko jutara, baš onakvom kakva jeste, a onda kada shvatiš koliko ti pomaže, koliko ti prija, koliko te razbudi, kreni da uvodiš dodatne vežbe i da ulažeš dodatni napor, da celu ovu stvar prilagodiš sebi da bude baš kako treba.
već u ovom sastavu verujem da će svakome da prija, tako da stvarno podržavam da se u početku radi ovako. Pozdravljam te sada i ukoliko ti neko danas to već nije rekao, prava si legenda. Aj, ćao.